up on the mic, we rock the mic. Ja pojma nema o čemu ćemo pričati. Pričat ćemo. Ćao ljudi, dobrodošli u 7. Orfisting podcast. 7 je inače moj omiljeni broj, a danas postavljamo pitanje da li androidi mogu da imaju svoj omiljeni broj. To je tema koju bismo obradili danas, to je artificijalna inteligencija, roboti, androidi, igračke, psi koji padaju po kući i slične stvari. Nisam za ovo pričao. Da, priča. Maska će da najavi sponzora zbog toga što je on jedan od čestih korisnika. Reč je o Palente. Ja sam zadužen za ove sentimentalne najave sponzora, zato što ovaj dečkić mi je posebno simpatičan. Znaš da su upropastili sva živa pakovanja, između ostalog, promenili su, ne znam, smoki, krem bananicu i ovde su intervenisali, mislim da je bilo ranije zeleno, ali je ostalo ovo dete na... Znači, instant Palenta. A dete je sezona kao mama, nemoj da me teraš da jedem. Da. Ako obratite pažnju, faca deteta je vrlo... Da. Možda i danas drži kašiku, ali malo... Ali da, ja konzumiram ovo redovno, povremeno se osjećam zbog toga kao mangulica, ali dobro, kao krajnje, ne vidim ništa loše u tome. To je kukuruzno brašno, ovo je Palenta, ovo nije kukuruzno brašno. Da, i izgubio sam tu raspravu jer sam ja taj Beograđanin koji ne zna razliku između Palente i kao šta je Palenta, šta je kačamak, tako da meni... Stoji razlika? Da. Drugo je brašno. Pa možda pistoviš ti možeš da podaviš na neko milanovačko iskustvo. Pa ovo je Palenta, brate, kačamak se pravi od onog drugog brašna, od belog. Ne belog brašna, mislim kukuruznog brašna isto, ali mislim da je drugi sastav. Da, i sve to jako povezano sa temom androida. Da. Zato što ovo dete mi sumnjamo da je android. A na pakovanju piše Instant Palenta, Express kačamak. I kako ja posle ne budem u zabludu, ja pravim kačamak i ne veze što je žuto brašno. Da, i Vuk je postavio temu, malo se razbunio s ovim psima i kučićima. Pa onda postavlja se pitanje da li sam ja android. To bi mnogo toga objasnilo. A da. Dobro, je bi započeo ti? Pa dobro, mislim, ja gledam... Evo ja. Sa te tehničke strane, mislim, šta je u stvari potrebno da bi se razvila ta neka druga svest, jer je do sada bila ta uvrežena teorija da neki sistem, bilo to čovečiji um ili bilo koji drugi sistem, ne može da stvori sistem koji je kompleksni od sistema koji ga stvara. Ja bože kako ovo zvučalo konfuzno. Ne, razumeli smo te potpuno. Znači, čovek ne može da stvori mašinu koja je inteligentnija od čoveka. I to je bila neka premisa. Dobro. Kao da ništa u prirodi ne može da stvori nešto što je kompleksnije od samog stvorca. Ali navodno sam čitao da 2030. bi trebalo da se desi kao prema nekim najavama upravo to, da ono što je čovjek stvorio, u smislu neki softver, da bi trebalo da ga prevaziđe. A zašto vi mislite da to već sad nije aktualno? Ja mislim. Pa mislim ali sam čitao kao 2030. ali to je verovatno kao oni smakovi sveta što se dešavaju jednom u 2,5 godine. Da. Novokrugle godine. Novokrugle godine. Pa kad pogledate, ne znam, neke sci-fi filmove iz 80-ih, koliko su oni imali neka predviđenja i stavljaju tipa 2017. godinu kao godinu gde imaš leteća kola i, ne znam, androide koji se kreću, a to sada nije slučaj. Ili da li? Da, kako to zovu, vreme nekog velikog ubrzanja. Toko nam se sad brzo sve dešava, ja ne mogu tebe pola stvari da ispratim kada pričaš, nisam sigurno da li pričaš na engleskom, srpskom ili na nekom robotskom jeziku, ali to je baš zato što se mnogo brzo stvari dešavaju, ti ispratiš gaming, izbaciš 3-4 termina koje su sad kao neki novi žargon, meni je to već daleko. A sad da ne pričam koliko smo stvari ispustili ovako u hodu, jezik ne može da isprati kao taj tempo, možeš misliti koliko... Obrazovanje tradicionalno ne može da isprati isto taj tempo. To pogotovo, da. Mislim, koliko postoji sad fakulteta na kojima ti možeš kao sa zvaničnom diplomom da učiš neki, recimo, digitalni marketing. To nije toliko česta stvar. Ne znam, mislim, i na fakultetima gde je to, na kojima je mesto tim novim granama, recimo na ekonomskom fakultetu, ti tamo ne verujem da ćeš moći da učiš digitalni marketing sigurno još 5, 6, 7 godina. A tamo će se to, do onda će se to promeniti još bar toliko puta koliko godina ima, mislim. Da. Sad dođe, pominjali smo ove androide i celu tu priču kibernetike, tehnološkog razvitka, doba u kome živimo danas. Šta je ono što vas ima što vas uznemirava
i da čujete da ljude oko vas uznemirava čitava ta priča kao joj, u kom pravcu idemo i onda ide ono sentimentalno vraćanje kao u moje vreme se živelo bolje, mi nismo imali te kompjutere, internet i tako to, drugačije smo, bolje smo živjeli kao savantu. Da li mislite kao da postoji neki problem kao ovaj pravac u kome se krećemo, koji bi bio to problem, ili kontra, da li vidite u ovom trenutku mogućnost? Neko kao vedro razrešenje priče sa veštačkom inteligencijom. Pa ne znam, ja mislim da ti ljudi koji sad to pričaju, recimo ti naši ili roditelji ili možda neki čak i stariji ljudi, da su iz fazona kao mislim, ja ne razumem ove nove klince i ja stvarno ne kapiram kako neko može da bulji u telefon koji ne znam šta, ali mislim svi ti softveri i sve te platforme su upravljene da zarobljavaju pažnju i onda ti recimo sada kada dobiješ recimo penzionera koji je aktivni korisnik telefona, ti ćeš kod njega podjednako sresti situaciju, mislim meni se dešavalo, ne znam, kad odem ne znam, sedim sa nekim poznanicima koji su stariji ili bilo šta, baš ti poznanici koji bi ti možda pre par godina rekli kao hoćeš li više da ostaviš taj telefon, samo boljiš telefon, sada su tu isto. Da. I oni su isto zarobljeni u tom malom ekranu u ruci. Ali hoću da kažem, oni reaguju tako na ove promene zato što im nisu bile bliske, jer oni nisu informatički obrazovani, znači ne koriste računar od malih nogu, ali ti softveri i ti interfejsi praktično postaju sve intuitivniji i njima sada nije toliko daleko da uzmu i otvore Viber, jer Viber već sam po sebi tebi objašnjava samim svojim izgledom gde se šta nalazi od funkcija i sve je manje funkcija, znači postaju ti praktično programi sve jednostavniji sa te strane. A sa strane svega toga što se nalazi iza kulisa, to postaje, čini mi se, mnogo kompleksnije. Tu dolazi ta veštačka inteligencija, ti Googleovi algoritmi, Facebookovi algoritmi, šta sve ne. Pa ja mislim da je tu glavni problem opet pitanje znanja, zbog toga što ljudi ne znaju na koji način to funkcioniše i zbog toga osjećaju neki vid straha, jer ti uvek osjećaš strah od nečega što ti je nepoznato. I onda i svi ti ljudi koji se protive time mogu da kažu kao mi ne znamo šta se iza toga dešava, na koji način taj kod funkcioniše ili taj program, Android, robot, i zbog toga oni osjećaju neki strah. Moje viđenje, ali onda uzmem i pogledam Ilona Muska u nekom intervjuu koji je jedan od ljudi koji, jedan od najvećih umova današnjice, i kada ti on kaže nešto tipa mi treba da osjetimo izuzetno veliku pretnju da će AI da nas zarobi, onda si kao već malo sa distance. Mislim, pominjali smo u jednom od prethodnih podcasta njegovu priču o tome da je stvarnost simulacija. Mislim, to je jedna njegova teza, kao eto, kao da ako ova stvarnost nije simulacija, to znači da u budućnosti naša civilizacija nije došla do tačke gde može da stvori simulaciju koja je dovoljno verna. Ali sa druge strane, on nas upozorava na to da industrija koja razvija veštačku inteligenciju nije dovoljno regulisana. Dakle, da ne postoji taj ceo etički sistem koji reguliše šta se tu sme, a šta ne sme da se radi, jer je to novo. I dalje kao nekako izlazi iz granica te etike nauke, recimo. Što je bila frka i sa kloniranjem pre nekog. Da, ali to dosta problematično. Reci. Pa opet, čak i da se reguliše, gledat će, ne znam, vojska, država gledat će da iskoristi to za svoju korist i tu nastaje problem. Neće androidi nas da pobiju, nego će države da naprave vojsku robota koja će da ode da ubije nekog drugog. To je taj glavni ljudski faktor, ti je glavni problem. Jedan lik koji je jedan od glavnih tamo u Facebooku što se tiče artificijalne inteligencije, ne znam kako se zove. Čuo sam te Janik. Ne, on je rekao da uopšte ne treba da osjećamo pretnju da će AI da nas porobi, zbog toga što oni imaju inteligenciju, a nije inteligencija ono što tera ljude da porobljava, već testosteron, po njegovom viđenju. Aha. Ali opet ti možeš da programiraš artificijalnu inteligenciju da ona ima neku simulaciju tog. Testosterona. Reci. A šta smo mi nego samo, mi smo programirani, mi smo biološki i sociološki programirani. Na isti način se i androidi programiraju. I sad je pitanje koliko mi prevazilazimo taj sistem. Ali ja se baš tu ne slažem, recimo, sa moje tačke gledišta, ako posmatraš čoveka kao taj sistem, kao biološku mašinu, znači mašinu od krvi i mesa, koja ima tu jednu tačku gledišta. Znači, svako od nas se vidi samo svojim očima i ima jednu tačku gledišta na svet
i ta tačka gledišta je u stvari svest. Da. Kako bi ta svest mogla da se javi u robotu, zato što čovek, to jest nauka u ovom trenutku, i dalje ne može da objasni šta je svest, gde se ona pakuje, odakle dolazi i da li je uopšte to ljudsko telo zajedno sa mozgom samo radiostanica koja prima taj signal svesti ili mozak proizvodi svest. I to su te neke dve odvojene struje. Mislim, da li ćeš ti da tretiraš, jer nije objašnjivo. Cela nauka se zasniva na tom, otprilike, eksperimentalnom metodu. Ne samo da najavim, kao imam repliku. Aha. Na tom eksperimentalnom metodu koji zavisi od tih ličnih tački gledišta samih eksperimentatora. I dosta je teško postaviti tu razliku između činjenica i sudova o rezultatima tih eksperimenata. Uglavnom, mislim, šta sam htio da kažem, dosta je upitno to da li smo mi samo programirani roboti biološki i da li tu neki neuroni eksplodiraju. Ali ako je postojao neki vid mutacije koji je doveo do proizvođenja svesti u kao našem umu ili čemu god, ko kaže da ne može to isto da se uradi sa robotima? Jer ako ga ti programiraš da on sam uči, onda će u jednom trenutku da dođe do baga koji će da stvori tu svest. Okej, da. Postoji mogućnost i možda je tam na sličan način i mi smo proizvali svoju svest koji je opet konstrukt na neki način. Mogu se ja sad nadovežiti, ali ima to toliko stvari, kao hteo sam u jednom trenutku kad si rekao da smo i mi programirani, ima ona scena iz Ex Machine kada on pita njega kao, pa dobro, si ti nju programirao da flertuje sa mnom, on kao, pa ona je samo programirana da bude heteroseksualna, ali u suštini i ti si programiran da budeš heteroseksualna, kao ne, ja nisam programiran, kao da, priroda te je programirala da budeš tako. U smislu, kao kako doživljavaš stvari. A tu bih se priključio na Darwina, koji je toliko bio popularan u jednom trenutku sa svojom teorijom evolucije, a onda u trenutku kada ljudima ne odgovara ta čitava priča, onda je se odreknu. Jer ako treba da se sputa neka religiozna priča, oni će da ga aktiviraju, a kada treba se razmišlja o tome da čovek možda, samo možda, nije poslednji stupanj u evoluciji i da zapravo ne postoji kraj, da ne postoji, Darwinova teorija zagovara zapravo to da ne postoji suština u čoveku, nego da sve ono što mi vidimo kao suštinu je zapravo kraj jednog procesa evolucije. I u ovom trenutku to smo mi, kao navodno iz naše pozicije, najsavršenija bića koja trenutno žive, ali isto tako i dinosaurusi su živeli u nekom periodu pa su nestali ili su evoluirali u nešto drugo što mi ne razumemo na taj način. Tako da sad, treba prvo posmatrati čoveka ne antropocentrično, kao da smo mi najvažnija stvar i ne razmišljati po principu kao mi ćemo mi ćemo da spasimo svet. Ne, mi treba da spasemo nas, zato što će svet da nas proguta ako se ne adaptiramo kao što se nisu adaptirali dinosaurusi. Ili što kaže George Carlin, za planetu Zemlju, da. Kao, mislim, samo će da nas planeta otrese ovako. A drugu stvar koju moram da pomenem je, ovo što ste vas dvojica pokrenuli, je zapravo, postoje dve struje kada se pominje uopšte ta tehnološka budućnost koja vodi nekoj kibernetici, gde je jedna je levičarska, druga je desničarska. Levičarska bi bila bliska tome da, i ako postoji nešto što tehnološki tebi može da olakša život, kome će biti dostupno. Mi živimo u kapitalističkom sistemu gde ako ja mogu da dam $1.000.000, ja ću dobiti neki čip koji će meni omogućiti da radim ne znam šta, ali to neće moći da dobije bilo ko. I onda, zbog jednakosti, levičari imaju problem sa tim. Desničari, sa druge strane, imaju problem etičke norme i pozivaju se konstantno na ljudsko dostojanstvo i tu onda ide ova tvoja priča o svesti gde najveći, ne znam, filozofi, teoretičari su se bavili time i svi zakoče kod iste stvari. Okej, ako pričamo o ljudskom dostojanstvu, prošli smo period humanizma, došli smo u period nehumanizma, posthumanizma, transhumanizma, gde se već zagovara ta priča da kao humanizam i to nas je doveo na neki način do holokausta, taj razum, vera, velike ideologije, prosto emancipacija i ta potreba da se čovek kao neki divljak oplemeni nekom literaturom da bi mogao da funkcioniše u društvu, te je dovela do nekog stadijuma i sad ulaziš u drugi stadijum. Ali, šta je to minimalno ljudsko
što ne bi trebalo da diramo zarad nekog napretka i evolucije. I to je recimo ovaj Francis Fukuyama koji je pisao na naša posthumana budućnost i kraj istorije, naziva faktor X. I kao šta je taj faktor X u čoveku koji nas razlikuje od svih ostalih bića, odnosno jedna univerzalna tačka koja nas sve čini jednakim. Tebe kao vugija, tebe kao pistol i mene kao masku i još 1000 drugih. Šta je ono univerzalno što imamo? I onda su se neki hvatali za svest. Šta je svest? Pa to je ovo što si ti sad rekao, sram i kažeš svest. Recimo, ja mislim da nije poenta u svesti, nego da ako ti posmatraš svest, opet iz te neke spiritualne perspektive, postoji to jedno, da ne kažem spiritualne, nego više gnostičke, recimo, perspektive, to jedno koje je na početku stvaranja postalo dva, da bi moglo da doživljava iskustva. Mislim, pretpostavljam da ovo možda ljudima koji slušaju može da zvuči malo komplikovano, ali ako zamislite sve vreme i sav prostor odjednom zauvek ikad, i taj prostor je tako, tu, sam, mislim i beskonačan je, da bi on mogao da doživljava bilo šta, ono mora da se udvoji, da bi imao sebe i nešto drugo. I to je, recimo, kao prva pojava, recimo, svesti. Ali iz moje perspektive kao da... Ti to na neki način objašnjavaš iz svoje pozicije kako vidiš ne, samo hoću da kažem kako se... Naravno, to je isto kao gledište. To je ono Adam i Eva, Ženg i šta god. Ali hoću da kažem iz perspektive odgovora, nekog pokušaja odgovora na pitanje šta je svest, da li mačke imaju svest ili samo ljudi imaju svest i koja je tu razlika. Ja mislim da postoji, on je pomenuo sram, ali to je došto zanimljivo jer ima veze, da postoji svest o sebi. Znači da ne postoji samo taj protok neke informacije ili bilo čega, nego da postoji onaj koji doživljava nešto i onaj koji gleda to što se doživljava. Da postoje ta dva paralelna procesa. I šta je onda meditacija? Ti pokušavaš u meditaciji da dođeš u poziciju tog da posmatraš to što posmatra. Razumeš, da ti počneš da posmatraš to što posmatra tvoje misli, ali se taj proces onda stalno umnožava. Jer ti kada posmatraš, znači ti si se opet izdvojio iznad nečega i opet postoji nešto što si izdvojilo i ad infinitum. Ok, a na koji način ti to izdvajaš? I pošto je suština, postoji ta podajnica sigurno koju je napravio Dali Manović ili još u vreme McLuhana, onih prvih literatura koji se bavio time, razliku između mašine i aparata. Ovo čemu mi pričamo je zapravo mašina, aparat je nešto što ti pomaže, ali čime ti upravljaš. Mašina može, uslovno rečeno, misli za sebi jer postoji softver koji je vodi, znači može samostalno da funkcioniš. I ovo što čemu mi pričamo su mašine i ta teorija ide u prilog, zaboravio sam i tu teoriju koju je izgovorio, da smo mi već poluroboti. Zato što se komunikacija između nas dešava sve češće pomoćih uređaja, pomoću mašina i aparata i mi smo generacija koja je zavisna od aparata i od tehnoloških nekih dostignuća, ali i dalje možemo bez njih, a da sledeći stupanj toga, to postajanje robotom, je zapravo, kako kažem, organska veza nas i računara. Dobro, to je onaj manifest kiborga i to što su pisali ti ljudi 80. godina, kao spoji mašine i čoveka, da. Ali to je sad isto i šta je kiborg? Kako doživljaš? Zato što neki zagovaraju da to ne mora da bude mašina u smislu kao ti sad zamišljaš neki metal, zamišljaš nekog robokapa, nego ja sad da uzmem i presadim tvoju nogu i dodam sebi još jednu nogu. Ima tih konceptualnih umetnika i eksperimentatora koji tako sebi je presadio još jedno uvo koje ima ovde. I sad kao, ili oni ljudi sa dodatnim palcem, ne znam da ste videli. To, ali to je neka vrsta kiborga i on je radio na sebi. I mene taj moment dostojanstva vrlo brine zato što kad god pomenem temu, da mi živimo već u doba koje je, ajde da kažemo, posthumano, gde se te posthumano je doživljeno, dobro sam definiciju skoro dobio, da ovo post uvek znači da ono što sledi posle, kao označitelj bledi, nije nestalo, znači nije nestao humanizam, nego to što zastupa te vrednosti na neki način blede i zauzimaju ih neke drugi.
Pa isto i za umetnost važi, mislim, kada kažeš i za postmodernizam. Nije umetnost, nije umrla umetnost. I nije umro humanizam, ali sada se već pojavljuje taj nehumanistički pristup koji zapravo tu granicu između kiborga i čoveka, odnosno ljudskog, i ono što ne smatramo ljudskih, ta granica se preispituje. Da li je ili ne. Ja bih sada da se nadovežem na priču o jednoj video igri, izašla je ove godine, zove se Nier Automata, japanska igra, i ona baš ima priču o... Nier kao blizu? Ne, Nier, to je samo ime, mislim, I imaš priču o robotima i androidima, znači to ti je kao ovo za mašine. Roboti su ti oni koji su ti svedeni na nulu jedinicu, oni rade nešto zašto su i jedna funkcija za koju su programirani, da uništavaju i nemaju neki vid, bilo kakve artificijalne svesti. Androidi, u čiji si ti glavni ulozi kao igrač, oni su ti koje su ljudi stvorili da budu slični njima i ponašaju se kao ljudi, ali iako imaju emocije, oni ne žele da ih ispoljavaju, kao da je to nešto što im je zabranjeno. I onda oni vrše funkciju za koju su im ljudi rekli da treba da radi, iako ljudi više ne postoje, to je malo spoiler, ali sada očigledno je od početka igre, da oni su sebi sami dali svrhu, da su im ljudi rekli, dok su na mesecu, da oni moraju da očiste zemlju od robota, znaš. I onda postavlja se tu pitanje svesti zbog toga što i sami roboti krenu da prave neke scheme ponašanja koje su slične i ljudima, odnosno androidima, i onda ti više ne znaš ako se boriš protiv njih, kao, gde se ti nalaziš, u kojoj si poziciji. Pa dobro, to je kao slično i kod Filipa K. Dicka za Blade Runnera, to jest, da li androidi sanjaju električni? Pa da, to je pitanje koje se prelači u svim tim fikcijama gdje imaš androidi. Jer oni svi kao, šta znači robot, pa to ima poreklo u poljskom i da to znači... Nije poljsko. Češki, Karel Čapek ima onaj roman... Ja sam čitao, da. Da to u stvari znači slave, kao rob. Robota kao... Ne, ali to je meni zanimljivo, zato što se ugomili nekih filmova, ja nisam siguran sad da u ovom novom Blade Runneru možda, ili u nekom od ovih novih filmova da se pominje to kao, pa poreklo gde android neki priča i neko mu kaže, pa jesi ti robot? A on kaže, ja nisam robot, poreklo reči robot je kao slave, a ja nisam slave. A zanimljivo mi je, posle sam našao kao rab, znači u stvari raditi. I kao robot znači samo raditi, ne robovati. To su često ponosili tu reč kao što je vampir, navodno, naša reč, koja je internacionalna. Ali zanimljivo je sada kada povežeš opet i u našem jeziku, postoji to robot i robovati. Da li robovati znači raditi? A zato što mi nismo preuzeli taj slovenski deo koji imaju, recimo, znaš, iz ruskog, rabotajec, znači raditi, tako da mnogo je bliže, mi smo preuzeli glagol raditi, kod nas bi drugačije onda zvučao taj glagol. Ali ovo što si pomenuo je sad zanimljivo način na koji funkcioniše to. Pričaš o binarnom funkcionisanju i naravno da moraš kapitalizam u mojoj priči 1000 puta da pomeneš zbog načina funkcionisanja. Gde si ti ranije imao drugačija merila i mi, ajde možemo da kažemo da funkcionišemo malo analogijski, intuitivno, nismo mi logična bića, koje funkcionišu samo po principu logičkog razmišljanja. Međutim, ti kada praviš robota, androidi, moraju po načelima kapitalizma da budu korisni. Znači, nije bitna istina, nije bitno da bude upotrebljivo. Bitan je razvoj i uvek ideš napred. Da bi postojao neki razvoj, ti moraš da stvoriš mašinu koja će da radi nešto bolje od tebe. Da bi radila bolje od tebe, ti ćeš da se iščistiš od svega onoga što te sputava u tome da radiš dovoljno kvalitetno. Tu sad ilazimo na problem. To su vrlo često emocije. Jer ako si ti biće koje pati, ti si biće koje voli, koje je tužno, ti možda nećeš biti dovoljno produktivan. I onda ćeš stvarati robote koji će da odrade neke procese, ali ćeš ih stvarati da budu učinkoviti, što automatski znači bit će binarni, odgovarat će na pitanje, to su one konstrukcije, pi je ne, pi nije ne pi, ili one tautologije, ili će funkcionisati po principu ako to, onda to. I ti ćeš mu takav algoritam praviti. Ali mi smo malo kompleksniji, mi imamo intuitivno i analogijski pristup, kao to, onda... Ali to je osnovna razlika u stvari između te nove definicije veštačke inteligencije, jer je to fora. Znači, da li, kada gledaš, ne znam, Alexu ili Siri, znači ti njoj postaviš pitanje i ona ti nađe restoran u daljini od ne znam koliko. Da li je to veštačka inteligencija? Pa nije, zato što iza nje postoji kod.
Znači, postoji kodirano to što ju je čovek rekao da radi. A veštačka inteligencija je sposobna da sama uči. I to je u stvari taj sledeći korak u evoluciji samog učenja, samostalnog učenja sa strane softvera. Pa ali imaš to već sada i Google i Facebook i svi oni imaju te algoritme koji sami uče na osnovu određenja. Ti kao recimo programer, ti ne znaš kako funkcioniše taj algoritam. Zato što je on sam sebe smislio. Ti si mu dao početnu tačku i naučio si ga verovatno nekoliko postulata kako da uči i on je ograničen samo tim postulatima, ne postoji više kod ako ovo, onda ono. Mislim da je za YouTube bilo slično i kad je nastao problem sa onim recommendations, sa preporučivanjima, da u jednom trenutku uopšte nisu bili viđeni, kao nigde ih niko ne preporučuje, zbog toga što je sam njihov algoritam jednostavno evoluirao više od onog što su ga na početak stavili i oni su rekli mi nemamo ništa s tim, on sam radi šta god da radi, onda su morali da ga nešto podešavaju, znaš. Baš je bio taj problem, ali ti sada za slike, samo ovo da kažem, za slike na Facebooku, gde mi sami biramo da se tagujemo na određene slike i tagujemo druge ljude. Znači, mi damo početni korak algoritmu koji odatle uči dalje. I sada, na primjer, ako ti okačiš neki album gde imaš 16 različitih ljudi, on će sam da nađe. Znači, on će sam da nađe tvoje lice i da kaže is this Ivan Isailović. Ali to je priča za komunikaciju i u kom pravcu idemo i zastrašujuće zvuče prosto podaci kada ti neko kaže da komunikacija koja se sada odvija među ljudima je uglavnom mašina sa mašinom ili čovek sa mašinom. Ili kao interfejsnog karaktera, ali sve manje ima tog, kao mi sad razgovaramo, jer ili smo na telefonu i komuniciramo, ili imaš situaciju kao Wall Street, gde postoji komunikacija mašine sa mašinom, da čovek više ne može da isprati taj tempo i način komunikacije i da se nešto odvija mimo njega. Između ostalog, Facebook, da bi zarobio naše vreme, jer nije dovoljno što komuniciramo međusobno nekim chatom, nego nam nudi kao, vidite, poslednjih godinu dana ti si imao takve i takve uspomene, vidi kakav smo ti klip napravili. Ili kao, da li želiš da taguješ ovog, da li želiš da promeniš, on ti postavlja pitanja, Facebook komunicira sa tobom, baš zato što postoji algoritam, ti si mu dao par koraka, on na osnovu svih tvojih podataka sada može da uspostavi komunikaciju sa tobom i ti si zarobljen satima na Facebooku, a da nisi komunicirao s ljudima. Pazi, čak su sad i ljudi koji su radili ranije u Facebooku iz fazona kao koristim mreže minimalno, Google, uopšte ne želim da ulazim u to kolo koje te vuči i zarobljava da koristiš te alate sve više i više, jer su ti alati praktično programirani tako su projektovani da sve više i više zarobljavaju tvoju pažnju i da te stalno teraju da uzmeš sledeći komad sadržaja. I onda sad oni, recimo, ta jedna grupica nekih developera, tih programera iz Facebooka, iz Googlea, neki koji su izašli iz tih velikih kompanija, prave, ne znam, konferencije koje se tiču tog etičkog pravljenja softvera. Da li je u redu da ti praviš aplikaciju koja sve više i više zarobljava tvoju pažnju i oni, recimo, imaju tu politiku, znaš, minimalno korišćenja sa ograničenim vremenom, nedeljnim i sa potpuno organizacijom oko toga da što više mogu da izbegnu proizvode na čijem su kreiranju učestvovali izuzetno aktivno. A ima cela ona druga priča, ne znam, o Billu Gatesu, ja mislim, pa čak i o Jobsu, koji svoj deci nisu davali da provode. Čak im nisu davali, ja mislim da imaju i te PC kao personal computer, gde imaju svoj lični računar, nego su im sa godinama polako dozvoljavali sve više i više da koriste tehnologiju. Evo ti sad tastatura, evo ti sad miš, za godinu dana dobiješ kućiš. Dobro, ti si to pomenuo, nisu stvari dobre i loše po sebi, zato što tehnologija nije loša, nego mi ne znamo da je koristimo adekvatno i ne poznajemo dovoljno čitati taj sistem, algoritam, nedovoljno smo pismeni u ovom trenutku da bismo mogli da skapiramo da je nešto zarobilo našu pažnju. To nije moralo da bude internet, to je bilo sa serijama, jer su serije tebe vezivale uvek u isto vreme, na istom mestu, da ti robuješ toj magičnoj kutiji. Otprilike ti internet radi isto, samo što ti je non stop sve to dostupno, imaš mnogo veću bazu
I onda okej, ako malo doteraš taj algoritam, normalno da ćeš da provedeš ceo dan na komu. Pa dobro, mislim, postojalo to i ranije, mislim, ko je, Dickens beše izmislio cliffhanger, poznati. Da. Kao jer je to tehnika da ti nateraš nekoga, recimo ako sad objaviš odlomak romana u ovom izdanju novina, imaš na kraju njega cliffhanger, ti praktično uslovljavaš ljude koji ga čitaju da u sledećem izdanju, to je da kupe sledeći broj. To mora da bude umesno, jer opet imaćeš masu ljudi koji će jednostavno prestati da te prate, kao što su radili za The Walking Dead seriju, kad su ubili jednog od glavnih likova, a nisu prikazali. I to su odradili na kraju sezone. I onda ti čekaš 8 meseci da saznaš. I onda čak i tada ti na pola epizode tek kažu ko je umro. Da. Znaš, to je malo problematično. I onda ubiju još jednog lika. I masovno su ljudi odlazili. Znači mora da ima, da je uklopljeno. To je jedan deo. A drugi deo je, ima ta cela priča za ove sales ljude na obukama, kao, eto, ti recimo sada dođeš kod ljudi na vrata i kucaš im na vrata, to mi je baš sinoć pričao drugi jedan, koji gleda podcast. Pozdrav za druga. Misteriozno. Znam ko je. I postoji cela ta fora kao, ako dođeš kod ljudi i prodaješ im požarni aparat, recimo, i nisi bio dovoljno uporan. I zapališ im stan. Kad zapališ im stan i onda kažeš, prodaj aparat za gašenje požara. Ikir. Ikir je uspod. I onda je bila fora kao, eto, sutradan je on nije uspio da proda jer nije bio dovoljno uporan i onda je sutradan on prošao pored te kuće i vidio da je kuća izgorela i da su poginuli svi njeni, kao, stanari, kao, članovi porodice i kao, eto, da li je možda, znaš, mislim, tvoja odgovornost kao prodavca da se potrudiš malo više. I ja sam mislila, kakva je to racionalizacija, znaš, kao, jer imaš gomilu ljudi koji prodaju deonice i prodaju ne znam šta, ono, kao, razne stvari, znaš, i ti praviš tu zamenu teza na toj liniji kao, znaš, ako ti imaš, mislim, što nije netačno, recimo. A samo korišćenje retorike na način na koji odgovara. Pa dobro, ali ako gledaš sa druge strane, recimo, da li je, ako mi imamo nešto sad pametno da kažemo u podcastu, da li je naša dužnost da se potrudimo da to stigne do šireg broja ljudi ako bi njima to nešto promenilo u životu i da li je u tom putu širenja te poruke dozvoljeno korišćenje, ne znam, nekih neetičkih marketinških, ne znam, sredstava, nego korišćenje nekih sredstava koja nisu ni etička ni neetička, nego se nalaze u toj nekoj sivoj zoni. Ali čekaj sad, mislim, zato što smo otišli malo od teme, držimo se kao veštačke inteligencije i sve toga, ali etičko pitanje i meni je zanimljivo zato što o tome najčešće i pričamo, zato što tebi matorci dođu sa tom pričom, ali skoro mi se neko prijavio sa tim kao sve to loše, ta tehnologija utiče loše na vas, i onda shvatiš, to je ona stara priča, sve su to bili aparati, sve je to bilo novo, kada su prvi put bile osmišljene naočare, da tebi pomogu, znači to je aparat koji tebi omogućava da nešto što te biološki si sad sprečan, ne možeš dovoljno oštro da vidiš ovu kameru, u kojoj je kao, sad imaš ove naočare koje mogu u tome ti pomogu. Možda su prvi put bili čudne te naočare ljudima koji vidi kao, hej, ovo ima neko pomagalo, posle toga se dešava sledeći stupanj koji dolazi do toga da ti sada već imaš bypass, imaš aparate za dijalizu, koji su već deo, da kažeš, neke kibernetike i načina funkcionisanja koji nam je blizak, ali su ljudi to prihvatili vremenom. Nego, ljudi gledaju filmove ove hollywoodske koje odmah imaju neku apokaliptičnu priču gde će mašine i roboti da zauzmu svet, zato što, pa da, zato što oni razmišljaju tako, ali tebi niko neće na taj način uvesti robote u život, nego to ide postepeno. Kao, sad ćeš imati, kao što su napravili onog robotskog psa, koji će ti biti ljubinac, to je jako simpatično. I onda kada ljudima postavljaš pitanja, meni su mnogo zanimljive njihove reakcije. Kao, dobro, evo sad ovako, protiv si veštačke inteligencije, protiv si nanotehnologije. Da tebi sad neko ponudi da primiš, kako se zove oni nanoboti u krv. Da, i mi ne moramo da odemo toliko daleko. Recimo epidural, tebi omogućava da se bezbolno porodiš. Ti ćeš kao žena reći, vjerojatno, okej,
to će me spasiti mnogo bola i prihvatit ćeš. Sledeći stupanj će biti, ako primiš ovu vakcinu ili ako ubrizgaš te nanote, to će sprečiti mogućnost da tvoje dete bude autistično. Ili sledeći korak će biti tvoje dete će imati sigurno plave oči. Ili, ako ukrstimo ovo, dobit ćeš savršeno zdravo dete koje će živjeti 150 godina. Da li će čovek da odbije stvar koju svi želimo? Pa to. Tebi je dostupna sad tehnologija i ljudi zavaravaju sebe kako ne bi iskoristili nešto, zato što odmah projektuju 10 godina kasnije. Ali tebi se već sada postavljaju pitanja koja su dosta problematična etički. Da li ti onda, ako ne želiš da prirodni proces kvariš, kako oni to predstavljaju, što nisi ranije rekao ne na neka tehnološka dostupnost? Dobro, ali mislim, opet je tu ono pitanje gde je tu početak tog prirodnog procesa, znaš, u kom trenutku kao kad neandertalac postaje čovek, jel kad stvari prvu alatku ili... Ta tačka, pa evo, ta prva alatka. Ali to je onda teorija da je čovek u stvari biće tehne, to je jedan deo za koji se zalažu neki filozofi i to najbolje ilustruje ona situacija iz Odiseje Kubrickove, gde kada prvi majmun shvati da kada uzme ovaj štap ili ovu stenu, da on ima moć nad ovim drugim i da on ima oružje. I to je prvo oružje, prva alatka koja je upotrebljena i to je prvo i etičko pitanje koje je postavljeno, jer kao, da li je to ravnopravno, da li je to korektno, nije, ali ja sada imam moć. I zapravo nama tehnologija daje moć nad nekim fenomenima i samo je pitanje da li hoćemo da je upotrebujemo i na koji način. Ali ljudi su opet ti koji upotrebljavaju. Jesu. Oni su ti koji upotrebljavaju i zloupotrebljavaju. To ti je glavna stvar. Evo sad da se nadovežemo na ovo etičko pitanje, hteo sam da vam... Kao, guns don't kill people. People kill people with guns. Postoji jedan Reddit user koji se zove Deepfakes i on je došao odjednom, postoje poznat preko noći zbog toga što je došao sa nekim otvorenim softverom koji ima mogućnost da prebaci nečiju facu na nečije lice u videu. I onda je on pravi one fejkove, kao porno fejkove. Sa Obamom, ono... Je li to bilo to, ne? Ne, ovo je sad drugi lik, ne znam koji je softver tu koristi. Ne, ovo je drugi softver, da. I ovaj lik je stavio lice ove glumice Gal Gadot. Kako se zove? Aha, da, Wonder Woman. Wonder Woman, da. Stavio je njeno lice na lice jedne porno glumice. Je li pokojne porno glumice? August Ames? Nije. Nije. Večna je pamet. I izgleda veoma realistično i oko nekim trenucima se vidi kao da postoje neke kocke oko njene face, ali šta taj software radi? On ti koristi sve slike na Google koje nađe od nje i on implementira tako da gotovo nalepi da izgleda potpuno uverljivo. I onda pogledaš kolika mogućnost... Gde može da se skine taj video? Ti moraš da znaš, ne znam, osnovno programiranje, Python, da ga ubaciš unutra i da pokreneš program i on ti radi samo procesuiranje, ali u suštini, znači ti možeš da imaš bazu od ne znam koliko stotina slika neke osobe i da to uradiš kao zloupotrebu. I ako se to dovede do nekog savršenstva, ti onda možeš da stvararaš porno filmove koji nisu pravi porno filmovi osoba, koje ti znaš ili čega to možeš sve jedno, pričao sam vam, ono kad smo pomenuli Branda u jednom trenutku, znaš da ima onaj dokumentarac Listen to me Marlon, i u tom delu se zapravo on pokazuje kao silueta, jer su valjda snimili njegov glas, njegovu fizionomiju su iskopirali, ti ćeš sutra imati glumce koji ne moraju zapravo da glume, nego ćeš ti napraviti... To je već odrađeno sada sa Fast and Furious 7, ali to je opet pitanje sa te etičke strane, koliko je to, znaš, da li su oni morali da imaju dozvolu od rodbine ili od nekog... Has science gone too far? Ne. Ok, mislim, kao etička pitanja, pokrenuti ih ili ne, na taj način. Meni više ne volim to licemerje, jer ljudi, ajde sad kažem licemerje, ljudi nisu do kraja svesni, to je ipak stvar neke pismenosti koje ti izmiče zbog tolike brzine tehnološkog napretka, ali mi je onako problematično jer ja nemam definisan stav po tom pitanju, dosta me plaše neki podaci koje čuješ i uvek se uhvatiš za ono što je tebi blisko. Primjera radi, nije mene zabolilo kada sam čuo da je 97. Kasparov izgubio u šahu od onog IBM nekog kompjutera ultra pametno koji ga je pobedio, iako je to, kad malo razmisliš, na šahu ne može ni da se prepisuje, znaš, ne možeš ti nekome da kažeš uradi taj potez. Znači, stvar intelekta, jedan od vrhunaca čovečeg intelekta doživljavam kroz šah i onda si ti stvorio mašinu koja je njega pobedila.
A s druge strane imamo primjer, mi smo završili književnost i ti vidiš nekog japanskog robota, mašinu koja je napisala priču, koja je osvojila nagradu na nekom konkursu za kratku priču, ili imaš onaj robot koji stvara muziku, ali ne tako što, epigonski, tako što uzima od svakoga nešto pa pravi neki miks, nego ima sopstveni stil. Da. Okej, znači pričamo sada o stvaranju umetnosti, da li AI može da stvori umetnost, to je pitanje. Postoji isto i neki software, Deep Dream se zove, i on radi manipulaciju slike tako da od njih načini, analizira neke elemente i onda ubaci određene slike i onda bukvalno stvori sopstvenu umetnost. Da. To je baš i ta cela priča problematizovana i sa dizajnom i sa uopšte svim tim stvarima gde se mi kao tešimo koje će sve delatnosti ljudske nestati, pa prvo sve te manuelne, znaš, kao sve će biti manji ljudi u fabrikama, sve će biti manji ljudi koji obavljaju te automatizovane, repetitivne poslove, ali šta se dešava onda kada veštačka inteligencija bude u stanju da, ne znam, napravi reklamu, znaš, mislim, koja će biti toliko optimizovana da ti, ne znam, hoćeš da klikneš sigurno na to što ti reklamira ta veštačka inteligencija. I da, recimo, veštačka inteligencija, pošto ima toliko veliki kapacitet, tebi, Ivanu Isailoviću, servira tačno reklamu na koju bi ti reagovao, a meni servira reklamu na koju bi ja reagovao i nje, znaš, mislim, jer postoji jednostavno umni kapacitet. I dobro, i to nas dovodi do toga da ćemo živjeti u simulaciji. Kada se uspostavi taj... Ili neki vid utopije, čak. Ti ako ne moraš ništa da radiš, ako imaš robote koji rade sve za tebe, ti bukvalno sediš... Ma da ja mislim da ovo može da bude malo kao preslikano kada se dešava taj uspon u civilizacijama, recimo taj uspon u Grčkoj, uspon u Rimu, i da sad mi već dolazimo polako do tog nekog perioda dekadencije, u smislu da već smo dostigli neki vrhunac i sada će polako da krene da se dešava pad ove civilizacije. Dobro, ono kružno poimanje istorije. Pa recimo, tako nešto, kao spiralno. Recimo, napredovanje, ali napredovanje po praćenju nekih sličnih, opet, šablona. I onda gledam, znaš, mislim, šta to sad nama daje? Nama to daje sad prostor kao što su grčki filozofi mogli da filozofiraju zato što su imali slobodnog vremena, zato što su imali robove koji su obavljali za njih gomilu drugih stvari, oni su imali vremena da promišljaju svoju poziciju u svetu. I sad kako se kod nas, recimo, to će verovatno doći, znaš, mislim, kao, čini mi se da će ta osnovna prva delatnost koja će biti najbitnija, ta osoba kao osobi konekcija, ali šta se dešava u tom trenutku kada ti više ne znaš da li pričaš sa osobom ili ne. Mislim, to je već problem. Turingov test. Pa da. Da, mislim, jer ako ti gledaš sad, ne znam, u svim industrijama, to je neki otprilike trend koji će verovatno tek da dođe, jer u stvari najbitniji customer support. Jer svi proizvodi će biti skoro podjednako kvalitetni, recimo, doći će do tog zasićenja kvaliteta i onda će se praktično razlikovati da li ćeš da kupiš ovo ili da li ćeš da kupiš ono, to koliko taj čovek koji ti prodaje, to je ljubazan prema tebi i koliko hoće da ti ugodi. Znaš, to je ono kao, opet pitanje sad, da li može ili ne može da se desi. Ok, ali, mislim, pokrenuli smo ovo etičko pitanje, ti sad pričaš o ovome, mislim da svako doba pokušava sebe da održi pomalo veštački onog trenutka kada počinju da zamiru te vrednosti. Ja znam, kad sam čitao prvi put tekst još na faksu od ovog Liotara, Postmoderno stanje, on je to 79. čini mi se objavio tu knjigu. I on sad tu razilazi se od pazi, od 79. je prošlo... Nije, a pogledaj sad njegov razvoj, on je napisao tu... 48. Da, nije... Nemoj da se izblamirate. Ne, a 38. Nismo matematičari. Da, ti definitivno. Kad je napisao Postmoderno stanje, on je tu hteo da raskine sa tim velikim narativima, ideologijama, sve čemu smo robovali pre toga, i on sada priča kako ćemo mi imati dostupne 1000 manjih narativa u kojima mi trenutno živimo, i to je sad to postmoderno shvatanje društva, ali on, kada je dotakao posthumanu priču i kada je shvatio kako tehnologija utiče, on je osetio potrebu da napiše knjigu koja se zove Neljudsko, u našem prevodu Neljudsko, gde se baš bavi tim problemom, kao kako
ulazimo u posthumano doba i koji su njegovi problemi. Sad on brani tu poziciju u kojoj, iako je protiv humanizma na nekoj On je strani... znači na strani razvoja. Ne, on smatra, baš si upotrebio pravu reč, jer on u razvoju vidi osnovni problem zašto idemo u pravcu koju idemo. Zato što imamo potrebu za razvojem, mi ubacujemo neljudsko u sve sfere ljudskog. A neljudsko i tehnologiju on doživljava kao nešto što bi trebalo da ti, zadatak, znači iz tačke A u tačku B da dođemo, da utrošiš što manje energije, da što brže uradiš, znači opet je stvar učinkovitosti, ali se gube one komponente za koje smo mi sentimentalno vezane, koje su recimo neka emocija, ili ona priča da, u kom filmu to, jel, nije X-Men, u Transcendence, kada se ovaj obraća Johnny Deppu i kaže da, ali problem je što ja sam pokušavao da svedem čovekov mozak na elektronski impuls, da bi mogo da ga upiše negde, ali uvek postoji jedan bug, a to je da smo mi kontradiktorna bića koje smo u stanju da volimo ono što smo stvorili i da mrzimo u isto vreme. I to je ono što nas kao čini posebno. Kao to je sledeće korak, kvantni kompjuteri koji nisu binarni, nego mogu da budu jedno, drugo, ili i jedno i drugo, ili ni jedno ni drugo. Ali očigledno je moguće da se programira tako nešto. Mislim, znate za priču onog robota Sofije, androida koji je dobio državljanstvo u Saudijskoj Arabiji. I kada je bio u jednoj emisiji, onda mu voditelj postavlja pitanja i kaže... A ko je gender sad? Žensko. To ćemo te da dotakne. I postavio jedno pitanje, kaže, da li ti misliš, da li roboti mogu da budu svesni da su roboti? A ona njega pita, a kako ti znaš da si čovek? To je slično kao i ovim filmovima, da. Ali kao to je robot da si... To je slično kao u ovim filmovima, kao znači sigurno je to neko napisao, kao ne brate, kao Sofija mu je stvarno postavila to pitanje. Ali to je osnovno pitanje, ovo humanističko, šta je to što tebe čini čovekom? Šta je to ljudsko dostojanstvo na koje se mi pozivamo kao, okej, sve smo uradili, ali nemojte dalje od ovo, nemojte da budete pola čovek, pola mašina. Zbog čega? Gde se gubi ta granica? Kada mi više nismo ljudi, nego smo mašine. Kao šta mora da se... I onda je to ona priča sa upisivanjem svesti, jer je taj deo isto zakačio Lyotard. Napisao je, jedan od tekstova mu je bio, da li misao, između ostalo, može da se prenese van čovekovog tela. I koja misao je zapravo vredna upisivanja, jer sam bavio tim. Ali to je opet to pitanje istočnjačke filozofije koje ima veze sa onima što sam pričao na početku, da li je mozak radio ili je mozak nešto što proizvodi misli, recimo. Dobro. Da li ti misli, da li su tvoje misli tvoje misli? Da li je u stvari to, mislim sad postoje tu različiti koncepti toga, zavisno od toga koja je škola tog istočnjačkog mišljenja, ali da ne ulazim previše u to. Znači, da li tebi ta misao dolazi od nečeg što je božansko, pa je to kao ta božanska inspiracija koja se spušta u tvoju tačku gledišta, ili je ta misao nešto što je samo slučajnost? Znaš, mislim, to su sve opet ta pitanja svesti. Mislim, da li... Opet možemo govorimo o kolektivno nesvesnom, ali ako govorimo o tome kao nečemu što postoji, zašto se mi razvijamo, imaš bazu za koju mogu da se vežu različiti AI sistemi i oni odatle crpe neke informacije, ali imaju i neki svoj kod. I to bi ti bilo upravo ono, ako bismo mogli da kažemo da mašina ima svest, sopstvenu svest, a da je vezana za neki širi sistem. Pa da, i da se taj širi sistem ispoljava kroz jedno androidsko telo. Da. Jer to kolektivno nesvesno... Singularnost. To sam baš da kažem, jer singularnost je u stvari neka tehnička verzija Jungovog kolektivnog nesvesnog. I tu se vraćamo na Deppa i to je zapravo film Transcendence. Jer on odgovara i na ovo što sam ja pomenuo Lyotard, ti si se nadovezao sa ovom pričom, gde on je upisao sebe u, ajde nazovi, večno telo, znači u nešto što nije smrtno i što može da ga održi, a onda je tu svoju svest proširio, tako što je pokupio sve ove informacije, znaš, kao kad bi sebe upisao u Google i ti si se sad umrežio na sve ljude i imaš sve informacije ovog sveta i možeš i dalje da se razvijaš i onda je to ono pitanje kada mu ovaj kaže i u Ex Machini dva puta problematizuju to pitanje Boga. U Ex Machini mu ovaj postavlja pitanje kao, dobro, ti si stvorio veštačku inteligenciju, kao, to nije pitanje istorije čovečanstva, nego istorije bogova,
a onaj lik iz publike Johnny Deppu postavlja pitanje, pa dobro, ali vi na neki način u stvari time hoćete da stvorite svog sopstvenog Boga. A on im kaže, da, ali zar to ljudi ne pokušavaju oduvek? Javlja se sad u Silikonskoj dolini... Serija? Ne, u Silikonskoj dolini, u mestu, mislim, u okviru tih pametnih inženjera, te klike cele, nova religija, mislim, ali religija koja otprilike veruje u singularnost i u dolazak tih novih sistema. Jer to jeste na neki način sad novi religiozni sistem. Mislim, evo sad, opet iz te istočnjačke perspektive, pošto sad možemo da se nadovežemo isto vrlo onako fino i taj stari hinduistički fazon toga da pa čak do nekli i hrišćanski, ajde ja nisam toliko proučavao hrišćanstvo, ali mi je zanimljivo, znaš, ono kada ti kažeš pa da, ali Bog je u svemu. Znaš, kao Bog je i u ovome, i u nama, i znaš ti gde god gledaš vidjet ćeš Boga. I onda kao, kako se to premešta sad ako imaš tu vrstu singularnosti, da li sama percepcija se svodi onda na to da ta singularnost posmatra samu sebe. I onda, mislim, u stvari... Ali, dobro, hrišćanstvo pati od te binarne podele na telo i na duh, i s te strane onda ne može da pojmi. I zato postoje ova pitanja, ti hoćeš da stvoriš Boga, zato što on ne može da zamisli njemu, evo opet se vraćamo na Johnny Deppa, skoro sam gledao Transcendence, zato što njemu žena, kao, ti ne možeš da ulaziš u moje misli, to je previše lično, želim da ima nešto svoje. A to je to, mi ne možemo da se odmaknemo sve, mi ne možemo da zamislimo... Mi svi ne možemo da zamislimo da smo jedno. Mi možemo o tome da filozofiramo, da izgovaramo kako da, to je neka suština, to je naš cilj, ali zapravo ne možemo da pojmemo to, jer mi sebe doživljavamo kao individue koji su ugrožene onog momenta kada neko ima apsolutni upliv u to šta smo mi. Pa da. Znači, u suštini kad bismo napravili poređenje, ti ako imaš armiju androida, gde su svi vezani za jedno, a svako od njih ima neku individualnu svest, oni bi bili superiorniji od nas u tom smislu da istovremeno vide i iz svoje perspektive i iz tuđe perspektive. Ali to je nemoguće, ja mislim. Pa, ali kako je nemoguće, jer ti ako imaš... Kao u onoj seriji, kako zove serija, nije Humans? Možda, ja sam gledao Humans. Ovi što se, ne, ovi što se uvezuju... Da, oni su uvezani, da. Mada meni je sada bila igra na Sense8. A, Sense8, da, Sense8. Pa znaš da njih 6, 7 zapravo vidjeli. Kao, da, serija, glupa. Nego Humans. Reci za Humans. Pa, nisam sad teo to pomenem, ne vezi, mogu da pomenem. Pa ne, ali u toj seriji dešava nešto kao ta armija, ili ne? Ne, ovo sam pomenuo zato što mi je jedna video igra, pa Mass Effect, gde tu se baš pominje neka kao posebna rasa, gde su sami roboti koji su oformili, ne znam, svoju religiju, svoje viđenje sveta, i oni imaju te jedan od tih robota je u toj armiji glavnog lika, i on kao, kaže, ja mogu da vidim sve što i ovi vide, ali ja vidim i svoje sopstveno, imam svoju sopstvenu svest. Ali ti možeš da vidiš ono što drugi vide, ali samo u jedno vreme i jedne oči. Razumeš, ti možeš da imaš jedan point of view u jednom trenutku. Pa ne znam, ti sad razmišljaš kao, ne znam, kao čoveka, šta ako roboti imaju drugačije poimanje, ako oni mogu mnogo više operacija da vrši... Ali to je, po mom mišljenju opet, odlika svesti. Da svest može da ima samo jednu tačku gledišta u jednom vremenskom trenutku. Razumeš, mislim, da je to cela ta priča, u stvari. Ali ti nikada nemaš samo jednu tačku, zbog toga što ti uvek razmatraš odnos prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Ali u jednom trenutku ti možeš sad, dok mi pričamo, da razmatraš ili ovaj trenutak, ili prošlost, ili budućnost, a ne dve stvari. Pa mislim da se to asimiluje sve u jednoj podsvesti koja ti dolazi kao slov. Jer i dalje ne postoji, ni kod računara ne postoji pravi multitasking. Znači, multitasking, to je izvršavanje više paralelnih radnji, je u stvari izuzetno brzo pomeranje između jedne i druge radnje. Znači, svi ti... Dobro u milisekundama, ali opet se odigrava... Pa znači, pitanje je iluzije onda. Istovremenosti, a ne prave istovremenosti. Znači, u jednom minimalnom trenutku može da se dešava samo jedna minimalna tačka gledišta, recimo. Ali uvek možeš da razložiš vreme. Da. Ali koji je problem kod svega ovoga zbog toga što mi na kraju dana opet znamo manje o mašinama nego što one znaju o nama.
I to je, mislim, ono što stvara strah u ljudima, znaš. Da. Znači što ti sada o sebi ne znaš koliko zna, ne znam, Google o tebi ili bilo ko. Pa nemaš taj kapacitet. Da, to je glavna stvar. I onda to je nešto zbog čega se osjećamo inferiorniji. Znači opet na neki način oni nas jesu prevazišli. Iako su ograničeni na određene operacije koje smo mi dali, znaš. Ako imaš mašinu koja pobedi najboljeg šahistu, onda on samo to zna da radi. Ali se to i dalje svodi na ovo kao veštačka inteligencija, ono što smo pričali, zato što to je algoritam, nije veštačka inteligencija i ima li moment šta je važna stvar. Jel znate za novu foru sa šahom? Šta? Zašto se uzbunio Elon Musk sad? Šta je cela frka bila? On ima onu firmu, ja mislim, čiji je deoničar, koja se zove tako nešto AI nešto, ne mogu sad tačno da se setim. Šah je dosta logička igra, dosta algoritamska igra koja funkcioniše u šemama. Dobro, i verovatnoća... I onda verovatnoća da praktično robot, znači ne veštačka inteligencija, nego mašina, odigra dobru partiju šaha je mnogo veća verovatnoća nego da mašina odigra jednu partiju Dote. Zato što je Dota mnogo kompleksnija, ima mnogo veći sistem nepoznatih, mnogo više. I šta se desilo sad skoro, bukvalno pre možda mesec, dva, to je da je mašina pobedila svetskog šampiona, a on nije znao da će igrati sa mašinom, nego je ta mašina prvo igrala sa valjda 5., 4., 3. i 2. mestom sa tog šampionata i ljudi su bili s fazona, ovo je brutalno, kao koju god strategiju da probam da iskoristim, mašina uzme tu strategiju i samo je okrene protiv mene, a ti ljudi koji su napravili tu veštačku inteligenciju su joj dali da uči tako što su joj dali da odigra sve partije koje su odigrane do sad, sve partije Dote ikad i sve moguće, dali su joj da igra otprilike, ne znam, lupiću sad, 500.000 sati partija. Znači, ona je kao osoba koja je do sada 500.000 sati igrala samo Dotu i ima taj nivo znanja. I mislim, počistila je naravno pod ovim svetskim šampionom i on je bio sezona kao strah, ali ti u tom trenutku vidiš njegov strah. Kada on vidi da postoji nešto što njega guta u trenutku dok on pravi potez, ovo pravi kontrapotez na njegov potez. I zašto je to problematično? Zato što kada se to sad pomeri na industriju koju to može vrlo koristiti, to je vojna industrija, koja je sad sledeći korak tu. Ko bude imao... Da, kako se zove onaj film, ili Dread, ili nešto tako, oni što prepoznaju zločin pre nego što će se desiti. Aha, pa dobro, ima sad to je isto Philip K. Dick. On je čovjek izmislio naše doba. Mi živimo u njegovom romanu. To je Minority Report, taj jedan, a ja mislim da sad ima i drugi neki film. Ima ovaj neki novi, recimo. Sudija Dredd. Da. Jer oni ti zapravo sude pre nego što se zločin desio. E sad, kao, isto je etičko pitanje, da li je to... kao, na osnovu čega si ti to presudio, koja je kazna i, mislim, stvarno mi je čudno, zato što sam jedno vreme razmišljao, verovatno su zapeli u onom trenutku gde mašina mora da funkcioniše po zadatim nekim komandama i po pravilima igre, a čovek izneverava pravila igre nekada. To je kao onaj zadatak kad dobiješ onih 9 tačkica i kao poveži ga sa 3 linije. Znaš, kompjuter će tu zabosti ako mu ti kažeš da to mora da ide po ovom principu. Ali čovek kaže, aha, vidiš, ti možeš da ideš i van ovog polja i to će ti dati trening. Ali kada naučiš mašinu to, da razmišlja van pravila igre, onda onda ćemo svi biti robovi. Pa dobro, to je kao Skynet. Iz Terminatora. Dobro, pa mislim, pitanje je samo, znači, zato se Elon Musk i brine. Neće mi to da živimo. Kao ti ne veraš da živiš do 27. godine, tako da kao... Da, ali kako svi imaju tu viziju neke katastrofe koja sledi, a skoro sad, kad smo rešili da ćemo pričamo o ovome, pročito sam, mislim da je Baudrillardova ona rečenica, kako je to, zavisno koji je pridev upotrebio, ali
nije rekao neoriginalno, nego kao prizemno je rekao, razmišljati o tome da je zapravo katastrofa nešto što sledi. Mnogo je originalnije shvatiti da je katastrofa nešto što se već desilo. Se već desilo, da. Kao ova rečenica te svaki put dodatno uzbuni, zato što svi kao, čeka nas neka katastrofa, roboti će se podići protiv nas, a evo mi smo već sad pomenuli 5 primjera ili 6 gde se nešto već desilo. Da su se roboti već digli. Pa nikao mi nužno idemo u tom pravcu. Mi smo ljudi roboti. Nikada mi nećemo ići u tom pravcu, zato što ćemo se odupreti tome. Pa ne možeš si da odupreš, čovečanstvo nužno ide u tom pravcu. Pa dobro, ali postoje dve uvek industrije koje prednjače u tome. Znači, jedna industrija je ova vojna koja će uvek iskoristiti sve mogućnosti napredne tehnologije, a druga je pornografska industrija. Da. Ne si kad sam ali stvarno. Pa dobro. Recimo ti sad imaš... Znaš kako, da, ako pričamo o širem pojmu... Ovo je sad kao malo druga tema, minimalno, ta virtualna stvarnost koja je isto slična tema kao ova artificijalna inteligencija, gde pornografska industrija već prednjači u tome, znaš, sa ovim 360 kamerama, naočarima, ovim onim ulaže u to da pomeri granice tog virtualnog iskustva. I zanimljivo je, znaš, mislim, kako to sad funkcioniše i sa te strane veštačke inteligencije, koje su prve dve stvari koje ti padaju na pamet za inteligentnog robota. Da ide da ubije nekog i da ide da seksualno zadovoljava nekog. Pa, da. Znaš, jer to su ti neki stereotipi. I sve u ovim filmovima, šta god pomeneš. Pa znaš da u Ex Machina onaj lik kaže, okej, mi to sve možemo da napravimo, ali zašto bismo se lišili zadovoljstva i ne učinili ovog robota kao seksualnim bićem? I kao da, to je odgovor na tvoje pitanje, možeš da opštiš sa njim. Kao to nije bilo moje pitanje. Da, sada, konačno se vratim na Humans jer uhvatio sam pravi trenutak. Setih se. Nisam dugo gledao, 2 godine, nisam ispratio drugu sezonu, ali prva je odlična. I baš u tom, imaš robota koji je kućepaziteljka, koja je napravljena za te osnovne funkcije, ali ti ako hoćeš, možeš da je otključaš za napredne funkcije. I muž je u jednom trenutku... Kao napredne funkcije su naravno ratovanje. Dobro, i do toga se sigurno dolazi negdje u nekom trenutku druge sezone. Ali muž je onda uzeo i otključao je njene seksualne funkcije da bi mogao da sam sebe zadovolji, ali poenta jeste što sam robot, iako nema sopstvenu svestu, ima neke trenutke kada dobija nju, kao da postoji neki bug i da ona postane svesna gde je, šta je, i onda u tom trenutku se ona budi dok on se nalazi na njoj, u njoj, kako gde god. I kao da bi to moglo da se nazove seksualno zlostavljanje, znaš, isto je i sa Westworldom, znaš, pitanje toga, okej, robot je i ima svest neku, nešto, ali da li je to svest koja možemo da poredimo sa našom, da li postoji ono pitanje ravnopravnosti. Išlo bi do toga, zato što kada prvi pomen reči robot, eto, feministička teorija sa Donnom Haraway je iskoristila sa onim manifestom Hiorga da zapravo tu priču... Manifestom? Kiborga. Kiborga, dobro se kako se zove knjiga, Majmun, Kiborg, dobro se koja je treća reč. I to je 90-ih knjiga koja se upravo bavi tim problemom gde ti zapravo kroz kiborge, koji ne poznaju pol, uspevaš da prevaziđeš taj biološki determinizam po kome žena ima neku ulogu koja je između ostalog reproduktivna i ona je iskoristila da to pojasni kako, to je super, svi smo mi kiborzi, možemo da budemo strojevi u tom pogledu i meni je bilo zanimljivo kao teorija. Ali ta teorija opet dovodi u pitanje, znaš, mislim, koliko ti zavisiš od mašine u kojoj je tvoja svest u tom trenutku. Znači, ako se tvoja svest spusti u mašinu koja ima odlike ženskog tela ili muškog tela, da li to telo proizvodi hormone, recimo, koji su u skladu sa taj testotero. Ali to je ljudsko razmišljenje. Da. To je kao i ovo što si pokrenuo priču... Znam, ali kako će svest, koja se, evo, po mojoj teoriji, ako je to ta kutija za svest ili šta god mašina za svest, kako se svest ponaša kada se spusti u robotsko telo. Zato što ti je ljudsko telo ono koja te uslovljava sa određenim biološkim, hemijskim reakcijama. I određenim razmišljanjem. Ali je to stvar gde mi ne možemo da se odmaknemo kao od tela, jer kao to je nama nezamislivo, da se upišemo u neko drugo, ajde nazovi telo ili šta god. Ili nešto bez tela, znaš, kao što je ovaj... I to da li mi postojimo van tela. Da. I okej, tu ima sad kao 1000 pitanja, ali si pomenuo... Pa dobro, jedno od shvatanja prosvetljenja u tim istočnjačkim tradicijama i jeste to
na neki način psihološka depersonalizacija. To gubljenje svesti da si ti svoje telo, ti svoje misli, ti svoje bilo šta, znači da gubiš sve obruče tog individualizma, ali ne individualizma u smislu svoje sebičnosti ili bilo šta, nego bilo koje odlike. Da gubiš sve granice kojima te uslovljava ta jedna tačka gledišta i jedna mašina u kojoj se nalaziš. Ali, da, vraćamo se očigledno uvijek na ovo etičko pitanje, ili se ja vraćam, jer razmišljam o tome kao kako ti Hollywood kreira način vizije pogleda na način razmišljanja i onda gledamo u kojem pravcu idu, pa me sad to dodatno zanima. Osim ovih filmova koji su pomenuti, viš kako sve češće se plasiraju neki filmovi o antiutopijama da ti zapravo živiš simulaciju, samo što gledalac može kao to oko sa strane da posmatra kao vidite u kom pravcu idemo. A to je sad taj stadijum u istoriji gde ti si recimo u renesansi imao podražavanje antičkih uzora, ali si imao kopiju koja te usmeravala na original, podsjećala te na original. Pa si onda imao industrijsku proizvodnju koja je bila serijska, gde se sada izgubilo, to ono što je Benjamin, gde se sad izgubila potreba za tim originalom, ali je postojao proizvod i odnos između svih tih brojeva je nama donosio neko jedan. A mi sad dolazimo u dobu one hiperrealnosti, to je već Baudrillard priča, gde živimo simulaciju zato što nam je napredni kapitalizam nametnuo sliku i označitelje kao nešto što je iznad proizvoda. Proizvod kao proizvod više nije bitan, jer su skupljene sve informacije koje su potrebne u komunikacijskom dobu i tebi on prezentira slike. Pornografija je upravo to. Ona zadovoljava sve tvoje nagone bez da se išta desilo. I ti u tom pravcu ideš. Sve je to pornografija. Ne moramo uopšte da pričamo o zadovoljenju seksualne želje, ono plastično, nego sve naše želje će biti zadovoljene tako što ćemo mi doprinositi u tim antiutopijama. Ti ćeš da okrećeš neke pedale, napajaćeš ceo ovaj sistem, a ti ćeš zapravo biti u nekom audio-vizualnom simulakrumu u kome ćeš, ne znam, živeti i ti ćeš biti zadovoljan. Jer je sad pitanje, ako si ti, žena, ili dožive orgazam, na koji način je to odigrano, da li je bitno ili nije. To je sad, s ljudske tačke gledaš tako, znaš, to nije prirodno, ali sa druge tačke gledaš šta, ti jesi želeo zadovoljstvo, jesi doživeo zadovoljstvo. Na koji način si dobio, to je sad druga stvar. Mene je uvek tu zanimalo, u stvari, koja je ta razlika glavna između zadovoljstva i sreće. Znaš, mislim, jer šta je kao, to je ta ljudska težnja za srećom, a s druge strane tvoji osnovni mehanizmi telesni, tvoj taj reptilski mozak koji si nasledio od svojih predaka, njegova funkcija je održanje vrste. I ti uvek funkcionišeš po dva koloseka, ti moraš da se boriš protiv svog programiranja koje te programira da preživiš, ne da budeš srećan. I onda ti moraš kao da prevazilaziš uvek te strahove, kao zašto mi ne volimo javni nastup. Pa zato što ako izađeš pred ljude, izblamiraš se i te ljudi te odbace, to znači da tvoj reptilski mozak, mislim ovo je još jedna od teorija, ali ti si živeo u plemenu od 300 ljudi. I ako tebe 300 ljudi odbije, praktično misli da si ti šmokljan, ostavit će te u šumi i ti ćeš da umreš. I kao, kako se ta sad cela priča odvija dalje, znači u bilo kom trenutku u kome ti treba da prikažeš sebe i da napraviš svoj neki odnos sa zajednicom, tu se javlja taj stari neki instinkt. Znaš, mislim, dosta je problematično to, upravo to pitanje preživljavanja tela, znaš, i kako će to sad da se spoji sa tim ako tvoja svest ne zavisi od tela. Spekulacije. Da. Teorije i spekulacije. To je jedino što imamo, jer svakako živimo u simulaciji. Što je rekao ovaj tip iz The Books of knjigi. Mislim, svakako razumete da su sve ovo lapardarije. Sve su ovo televisije. Ja mislim da mi zaista živimo u simulakrumu, a onda ovo što Maska govori o tome da ćemo mi da stvorimo još jedan simulakrum, to ti je u onoj epizodi Rick and Morty odrađen. Znaš, kada je on stvorio mini svet koji će da napaja, ne znam šta, nego taj mini svet ima svoj mini svet. Tu smo negdje.
Na pola puta. Nego što se bojimo da ćemo mi da napajamo svet koji nas zapravo zadovoljava, da mi ništa ne radimo. Kao plašimo se toga da ćemo biti zadovoljni. To kada, ajde, ne mora filozofski, ali kada mora misliš, to zapravo podrazumeva ukidanje vremena. Jer mi imamo tu neku anksioznost zato što patimo, izdelili smo dan na neke celine i imamo kao, dobro, mrak je ili sunce, imaš taj, ali s ovim slikama i s ovim zadovoljenjem i sa tim znakovima koji nas teraju da na jedan način, svima se zapravo ukida vreme. Ne znam sad kao, trenutno sam u tom nekoj fazi. Pa da, ali... Jer ti živiš sve vreme tu simulaciju i to je onaj inception moment. Doćeš do toga da uopšte nije bitno da li je prošlo 2 godine ako tebi neko za sat vremena pruži 2 godine života. Da. Dobro, zanimljiva je ta priča, mislim, sad ću da napravim paralelnu priču koja ima više veze sa tom nekom... A možeš li paralelno, mislim, da li je moguće to da se... Ne u istom trenutku, ali je moguće. Kao zove sad ja ti krenuo pričamo u isto vreme, različite priče. I ja samo uzem i ugasim kameru. Onda niste mi pričali. Jer niko ne vidi, onda ne postoji. Ili na samo kaptu. Ili onaj vic kao, ako drvo padne u šumi, da li je hipster kupio njegov prvi album? Ovo nisam čuo, dobro. Ima cela ta priča alhemijsko-astrološka, otprilike, koja vidi 2 moguća razrešenja, pošto smo mi kao sad ušli u to veliko, izašli iz doba riba, koje je trajalo, ne znam, da 1002 godina, i ušli smo u doba vodolije. A doba vodolije predstavlja baš ovo o čemu pričamo, artificijelnost, električnost, izmeštenu svest, upravo to odvajanje od humanog, a sad je pitanje kao da li će, ne znam, recimo svest ili ljudska rasa izaći iz tog doba vodolije tako što će možda večno biti zarobljena u nekom tom sistemu bez vremena i da li je to u stvari pravi pakao. Znaš, jer ti sa biološkim telom možeš da umreš i da se završi ova priča. I to je na neki način kao strašno, a s druge strane i olakšanje. Zamisli da živiš taj jedan život konstantnog zadovoljstva ili konstantnog bilo čega. A da, to je pakao. Zauvek. Zauvek? Da, to je pakao. Pa da, tako i zamišljaju, samo što uvek zamišljaju da ti je nešto mučno u tome. A se ne postavlja pitanje da možda i isto zadovoljstvo da se nešto... Pa ne, ali ciklusi ponavljanja nas... Stavite se sad u poziciju toga, mislim, mi se sad u ovom trenutku kada pomenemo smrt, mi mislimo to nama neće da se desi. Kao da umrem, pa kao svi su ostali ljudi umrli, ja verovatno neću. Moja reč da započinjem sa ako ikada umrem. Ako ikada umrem, da. Ali s druge strane, zamisli još goru stvar od toga, da si u ovom trenutku apsolutno siguran da ćeš živeti zauvek. Koliko je to možda čak i strašnije nego činjenica da ćeš u jednom trenutku da završiš život. Super su i svi pisci i knjige koje se naprave na tu temu. Znaš kada naprave neku antiutopijsku priču, ali tako što samo jedan deo ide se, to Saramago radi, ono, smrt i njeni heroji. Dakle, 3 meseca, ne znam, jedno mesto je prestalo da posećuje smrt. Ti sad radiš kao to je super, ali nije super, nije ukinuta bolest. I ti sad možeš da budeš u agoniji i da kao patiš i kao bolovi i lodevo. Na samrti ljudi. Ali ne možeš da umreš. Znaš, i kao koliko još stvari ima o kojima čovek nikad ne razmišlja. Nego ti kao, kako bi bilo super živeti večno i onda odgledaš vampirski film, neka skroz trash, hollywoodska ljubavna priča u kojem kao on živi večno, ali onda ti povremeno pokažu koliko je zapravo teško živeti večno. Da. I koliko se zato što... Jer šta ako te ostavi? Ali ja mislim da to ima veze donekle i sa tom našom sklonošću, koja je opet verovatno moderni kapitalistička sklonošću prema konzumaciji. Jer ti večno možeš da potrošiš stvari koje ćeš recimo intelektualno konzumirati. I izfazona si kao, pogledao sam sve cool filmove, pročitao sam sve cool knjige, pa sam ih onda ponovo pročitao, pa ponovo naučio da sviram 16 instrumenta. Znaš, mislim, to je u stvari naš glavni strah, dosada. I onda imaš 80 godina i unuci neće da te posete i nemaš s kim da pričaš i kao da, džabe što sam sve to radio. Ali evo, to je opet
opet pravim ogradu sa te strane nekih spiritualnih učenja, zato je neophodno to zlo u svetu, da bi postojao neki balans iskustava, da bi uopšte postojalo iskustvo. Znaš, jer u tom prvom Dobro, čini se da mora uvijek da postoji dualističko posmatranje. Pa, u ovom sistemu taj non-dualizm se tvrdi da je istina, jedina istina moguća, ta istina koja se nalazi van dualizma, ali da je ovaj svet obavezno dualistički. Jer uvek postoje neke... Eto, pričao si o svesti. Da li svest postoji bez interakcije? Ne, u tom konceptu ne. Jer u trenutku kada prestane da postoji, onda više nije svest. I onda je jedno, singularno, to je to. Vraćamo se nazad. Da. Ali nema brige. Ali to je, baš to nema brige, jer u stvari je frka... Vežeš se na njegove misli, čovek. I doživiš Milanovac, detinjstvo. Milanovac, 1990. Ne želim da doživim singularnost. Ubio bih se da mogu. Ne možeš, jer ne postojiš. Svi misle da žele prosvetljenje, ali... Kako ubiti sebe da mogu da se ubijem? Mislim da su veoma dobro finiširali ovo depresivnom notom čitavu našu priču. Pa ne, ali znaš kako, zavisi od načina gledanja, jer opet kada gledaš ono što isto kaže Karlin, kao, u stvari, da li treba da se plašimo? Pa kao, treba da se plašimo jedino ako ne verujemo u napredak, a napredak ne mora da podrazumeva obavezno ljude. Da. Pa! Da. I uvijek će biti neko ko će pokušavati da spasi stvar, mislim... Da, realno, jer to je balans. Onako, sentimentalno. Pa ćemo onda da zaokružemo. Pozdrav od podcast robota. Ovo je bilo najgore imitiranje robota. Ikada. Makar je negde broj 1. Da, sad svom replikom završamo. Ja sam najbolje prosečno dete. Jesi. Pomazit ćemo te posle. Nećemo baš na kameri. Pomazite konje, Bogdan. Okej, pa dobro, mislim da smo dobro ovo zaokružili. Nekom depresivnom notom, nekom optimističnom, ako ste slični pistoli. Ostavite komentar ako mislite da smo nešto propustili, da smo dobro obradili, loše. Ako vam se sviđa Vugijeva nova frizura. Da, također. Ako se sviđa moj kač. Skupo sam je platio. Ako vam se sviđam ja. I pistola. Ovako celovit, da mu se vidi faca. Za razliku od prethodnog podcasta. I čujemo se uskoro.